Budu glasali građani Srbije da ja vodim jutarnji program bez odeće, odnosno gola, da ti kažem, ja ću im ispuniti želju. Evo, otvoreno to kažem, ispunit ću im želju. Ja ću biti ta prva koja je to uradila u istoriji srpskog novinarstva, jer i gola da vodim jutarnji, narod mi veruje. Bili smo zajedno i na proslavi jednoj sad u decembru. Sećam se, Gorki list. Da, jeste. Sećaš se. Baš je dobra žurka bila. Nisam stala, si vidio? Nisi. Nisam stala. Sve su mi preneli. Nisam Jovana Jeremić. Ja tražim sve i dajem sve. Uzimam sve i dajem sve i tražim sve ili ništa. Jer meni je ništa časnije nego polusve. Radila na imenima ljudi koji dolaze u moju emisiju, odnosno u našu emisiju na Pinku, nego na temama. Ja sam tražila običnog rudara. Stani, molim te, važno mi je da ovo... Ne, izvoli. Znači, tražila sam 2 rudara. I, šta je bilo? Au! Počinjemo. Ako treba, lično kod predsjednika. Ali Jovana, jer zato tome je mora da se bitno stane na put. Ona prima platu za to. Ko se nalazi na čelu te institucije? Posebno kad neko podceni moju inteligenciju. Znaš, Jovana, zapamtit ćeš ti. Dobro jutro, Srbijo, 9:20. Verujem da ste se svi probudili, da svi pratite najgledanije jutro u Srbiji. Naš naredni gost, Centralna energija je, ja smem slobodno za sebe da kažem, biznismenska energija. Ja 24 sata razmišljam o poslu, o zarađivanju i o milion nekih stvari. Jednostavno, ja sam žena od biznisa i svoj život ću posvetiti tome što mene oplemenjuje, a to je nas voze šlepere, a ja sam Jovana Jeremić. E sada, zlonamernici su shvatili da ja ponižavam ljude koji voze kamion, što nije tačno. Ja imam i braću koji su taksisti i to je častan posao, ali stvar je u tome da stvarno ti klinci koji su mene maltretirali i ta 2 dečaka koja su meni dobacivala stalno kada ja odgovaram, oni stvarno danas voze šlepere. A ja sam Jovana Jeremić. I ja ne vidim šta je tu sporno ako oni voze šlepere i šta je sporno u tome što sam ja Jovana Jeremić. To je njihov kompleks, nije moj. Sprozivali, pa znaš ono od 1. do 4. Ja sam bila 4. 4, pa sam bila 8. 4 posle. I sećam se kako smo ovde ulazili. Volela sam da sedim u ovom centralnom delu, da jedem sendvič, a pokazat ću ti gdje je ta sendvičara. Pokojna Rada mi je pravila sendviče, Bog da je dušu prosti. Rada nas je nahranila stotine i stotine dece, njeni sendviči su bili... Niste takav tip, Ana. Vi imate emociju. Vi imate emociju, imate dušu za razliku od nekih. I onda zašto mi je stalo? Da. Pa ja imam dete. Pa znam. Pa zamislite kako se ja osjećam. Koja je to tajna da toliko imaš energije baš u jutarnjim satima? Ja sam vanzemaljac. Ja nisam uspela klasična sa ove planete. Ja sam vanzemaljac, meni niko ne veruje. Ja ne znam kada će mi ljudi poverovati, ja tvrdim da sam vanzemaljac i poznam još 2 ličnosti koje su isto vanzemaljci i tako su se deklarisali. Znaš šta, ti gdje god da se pojaviš, stalno izazivaš salvu komentara. Da li najviše zbog svog ekstravagantnog načina života. Ti sad kad si ušla sam rekao, wow, kako žena. Kako si zgodna, kako dobro izgledaš, kao da se nisi porodila. I vi ste jako lepa žena. Hvala. Ali dugi život, ko je rekao da ja moram samo da imam 1 brak? Bez 3 sam ništa. Realno. Ja sam svetska žena, svetske žene su imale minimum 2 braka. A želim da imam 3 dece. Tako da i svakog braka po 1 dete. I svakog braka po 1 dete, da. I svakog svog muža ću voleti kao kralja i onda kad bude slava pozovem sva 3 muža, sva 3 dece i pravimo žurku.